Svetska nedelja dojenja obeležava se svake godine od 1. do 7. avgusta u Srbiji. Ove godine slogan Zaštita dojenja, zajednička odgovornost jasno ukazuje na to da zaštita dojenja ne može biti individualna, već da sve ustanove nevladine organizacije i uopšteno sve strukture na svim nivoima u zajednici moraju dati svoj doprinos u zaštiti i unapređenju stope dojenja. Svetska nedelja dojenja se obeležava u više od 170 zemalja širom sveta i prosto opredeljen je taj avgust mesec kao mesec kada čitav svet obeležava nedelju dojenja, ali je opet s druge strane data preporuka svakoj državi da oni u okviru svojih nekih nedelja nađu neki period kada je najidealnije da se obeleži naša nacionalna nedelja dojenja, te naša zemlja simbolično 40. nedelju u godini svake godine je u stvari naša nacionalna nedelja podrške dojenju. Važno je stalno ukazivati na postojanje zakonske regulative kojom se štiti dojenje, kažu iz Doma zdravlja Novi Sad. Svetska nedelja dojenja se obeležava kako bi se povećalo znanje i svest o značaju i obezbedila podrška dojenju. Mi zajedno kao institucije i kao nevladin sektor imamo zadatak u stvari da pokažemo i da dodatno pričamo o dojenju, da pokažemo koja je snaga grada i kako pružamo podršku tome da svaka žena doji svoje dete. Dojenje predstavlja najjednostavniji, najzdraviji i najekonomičniji način da se obezbedi zadovoljenje potreba novorođenčeta sa pravilnom ishranom. Majčino mleko je potreba svakog novorođenčeta, od dojčeta i deteta do navršene druge godine života, kažu lekari. Stručnjaci su dokazali kada žena doji dete, u tom trenutku se deo pljuvačke iz bebinih usta kroz bradavicu majke prenosi u njen organizam i na taj način organizam majke u stvari detektuje šta je tom detetu tačno potrebno. Pa mi imamo situaciju da se mleko koje se stvara ukoliko je beba muškog pola, ono bude bogatije proteinima i kaloričnije u odnosu na mleko koje se stvara za devojčice. S druge strane, ukoliko su jako velike vrućine ili ukoliko se žena porodila u onim afričkim predelima, to mleko će biti bogatije vodom zato što je tom detetu potrebna veća količina vode jer su visoke temperature. Znači to stvarno kada ispričamo ženama, one uvek izazovemo osmeh i to nekako se može poistovetiti sa magijom jer priroda stvarno jeste magična i postarala se da to mleko baš bude idealno. Osim što zadovoljava potrebu za hranom, dete sisanjem ostvaruje povezanost sa majkom i zadovoljava potrebu za bliskošću, stimuliše razvoj svih svojih čula, postiže bolji psihomotorni razvoj i razvoj inteligencije. Iz Doma zdravlja Novi Sad poručuju da će akcijama i aktivnostima koje sprovode kroz rad pedijatara, ginekologa i patronažnih sestara nastaviti da podržavaju i pomažu majkama, da razumeju značaj dojenja i sve zdravstvene benefite koje ono donosi.